konkurs galerije Čedomir Krstić, Pirotski kej, Ljubav i inspiracija izazvao je veliko interesovanje. Pristiglo je više od 100 radova. Umetnički savet imao je težak zadatak da izabere najbolje. Mogu vam reći da je Umetnički savet galerije zaista imao jedan ogroman posao, s obzirom da je od 53 autora stiglo preko 100 radova i zaista su bili radovi u svim tehnikama. Najveći broj je naravno bio fotografije, pošto je to nešto što se trenutno beleži, što je trenutna inspiracija, ali je bilo i svakako slika u tehnici ulja, u temperi, crteži, bilo je skulptura. Prvu nagradu je poneo Jovica Ilić sa skulpturom. Vrlo zanimljivo jedno rešenje u tehnici drveta i gvožđa, vidjet ćete na samoj izložbi. Drugu nagradu je ponela Tanjica Perović, koja je dala jedno svoje viđenje u oblasti fotografije. I treću nagradu je ponuo Janko Jovanović sa jednom tehnikom pirografija koju nemamo mi često na izložbi, ali to je jedan trenutak koji on zabeležio o ulepšavanju keja. Najuspešniji radovi biće predstavljeni na izložbi koja će svečano biti otvorena u petak 25. decembra, tačno u podne. Izložbu će otvoriti gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i ona će biti dostupna javnosti do sredine januara naredne godine. Naša galerija ima izuzetno bogatu zbirku umetničkih dela. Trenutno poseduje 6 legata, a u najavi su još 2. Naredne godine imamo u najavi poklonit će nam još 2 legata. Mogu slobodno da kažem da smo pre par dana dogovorili za legat Aleksandra Cenića, to je jedan likovni akademski slikar poreklom iz Pirota. On je nažalost preminuo, ali porodica želi da ustupi galeriji ovaj legat. Tako da će se legati povećavati fond u svakom slučaju i mi zaista imamo jednu zavidnu zbirku. Upravo smo prosledili Ministarstvu kulture izveštaj o tome sa kakvim legatom mi raspolažemo, odnosno sa kakvim fondom. Galerija Čedomir Krstić u 2021. godini slavi veliki jubilej 40 godina postojanja i rada. S tim u vezi pripremili su izuzetno ambiciozan plan. Umetnički savet je od 80 pristiglih prijava odlučio da u 2021. godini organizuje 24 izložbe. Prva od njih će biti u drugoj polovini januara. U pitanju su radovi akademskog slikara iz Niša Ljubiše Brkovića.